Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Ako želite da podržite rad Agape produkcije, možete to učiniti tako što ćete zapratiti naš YouTube kanal Agape Aleksandar Gajšek, kao i mesečnim pretplatama na Patreonu i jednokratnim donacijama preko PayPala. Poštovani gledalci, dobroveče, gledate Agape na televiziji Insider. Naš večerašnji gost živi za muziku i živi od muzike. I to mu je, pored porodice, naravno dovoljno za sreću. Tim više što misli da je muzika najveća stvar koju je Bog dao čoveku. Samouveren u nastupu, nekad sarkastičan, nekad ciničan, uvek iskren. Legenda koja srećom još uvek hoda među nama. Čovek čiji citati postoje i u verziji čitavih sajtova posvećenih njegovim mislima. Te misli citiraju se čak i više nego stihovi njegovih pesama, a one se znaju na pamet. I zato je on i filozof ovog prostora i ovog doba. Veliki grad zamenio je manjim i tamo nastavio da živi jedan običan život neobičnog čoveka. Taj čovek je Zoran Kostić Cane. Dobrodošli u Agape još jednom. Cane, dobrodošao u Agape. Treća sreća, treći put. Treći put. Pa evo, odmah da se setimo jednog tvog stiha. Ko laži ljubi, u životu se gubi. Te tako da i ovaj naš razgovor ne bi bio pomalo lažan, predlažem da bude tako kako smo ga i otvorili na ti. A zapravo to nam daje jednu dobru platformu da obradimo i neke pojmove, da kažemo, koji determinišu i tebe kao čoveka i tvoje stvaralaštvo. I po mom sudu nekako na prvu loptu iskrsava iskrenost. Iskrenost, naravno, je i putokaz prema istini i nekako ostavljaš utisak čoveka koji šalje poruku da ta iskrenost i istinitost, ma koliko da boli, je zapravo i lekovita. Pa znaš šta, sve to suština bez ambalaže. Znači, to su takve stvari koje su prirodne, logične i normalne. Trebalo bi da budu. Ali one, znaš, nisu takve, kao takve prisutne. Znači, ovo je sad život i stvarnost koja je puna neke taktike, odmeravanja tih reči, šta si mislio, šta ćeš da kažeš, šta unapred očekuješ ili sve to. A što se tiče iskrenosti, to je samo, znaš, stvar organskog postojanja. Znači, to je nešto što, u stvari, nije sad neka vrhunska stvar, to bi svi trebali da imaju, znači da ono što jeste, da to i bude. Ali je ipak malo drugačije, jer ljudi se boje iskrenosti svoje. Znači, oni, znaš, za tu iskrenost ti uvijek moraš da platiš. Za svoju slobodu moraš da platiš, za svoje postojanje moraš da platiš. Jer što nas kiti, ubija nas u biti. A čime plaćamo za sve to? Pa nešto, odnosom, znači, sredine prema nama. Znači, jer uvek sredina ne voli nekog ko se ističe, znači, ko leti visoko, drugom upada u oko. Znači, to je... Znaš, ljudi neće to da čuju. Znaš, ljudi opet, znaš, imaju neki svoj interes što lakše da prođu. Znači, ali ne kapiraju da u principu, znaš, liči se lako, a posle je teško. Jer nedostatak iskrenosti dovodi do neke laži, dovodi do drugog poimanja života, percepcije. Znači, čovjek kad počne da laže, onda ubeđuje druge, jer laž postane njegova istina. Znaš, i onda živi u nekom svetu u koji hoće da uvuče drugog. Znači, čačka mu po mozgu, ubeđuje ga, sugeriše i sve to.
jer suviše ode daleko od sebe. Znači, iskrenost je tu biti u sebi. Znači, higijena duše, higijena mozga, srca i svega toga. Znači, nije lako, normalno, ali to može svako. Samo treba da se odluči. Kada govorimo... Jer, izvini, nedostatak iskrenosti stvara teret. Znaš, počinje naš da guši dušu ili čovjek se obeshrabri. Znači, jer sa svom tom platformom svojom ulazi u neku ekipu, u neko društvo, u bilo šta, gde, znaš, postoje ljudi koji su ogrezli u tome i od toga su napravili veliku filozofiju i obično taj čovjek koji je mislio da će, znači, da prođe što lakše i što jeftinije, ono, ispadne žrtva samoga sebe, svoje igre. Tu iskrenost, naročito u javnim nastupima, čini se, plasiraš onako i sa nekom dozom cinizma. Neki put to deluje i grubo. Međutim, publika koja... Grubo i direktno. Da. Previše direktno. Međutim, publika, što je specifičan fenomen, ne samo da ne zamera, već to bukvalno beleži i pretvara u urbane legende. Kako to? Znaš, nema zlonamernosti. Znaš, mi živimo u svetu u kojima su tako postavljeni odnosi da svako hoće nekog, znaš, hoće da dominira nad nekim. Znači, neka dominacija, znaš, ubeđivanje i sve to. Znaš, moje da kažem ono što ja mislim, što osjećam, iza čega stojim i što sam naravno spreman u svakom trenutku da platim i da odgovaram za to. A onda, znaš, sistem manipulacije može da se napravi, a to je da, znaš, da se izvadi iz konteksta. Znači, to je obraćanje ljudima. Znači, borba za neku vertikalu, borba za, znaš, pravo viđenje stvari, znaš. Znaš, to je princip tog uzemljenja, znaš, viđenja tih stvari drugačijim nego što jesu. Znaš, gde ti misliš i uveren si i ne znam da je to tako. Još ako se baviš poslom, znači, koji ima veze s umetnošću, znači, sa pravim oslikavanjem vremena i stanja u kome jesi, u kome živiš i sa ljudima koje provodiš vreme. To, znaš, nekad ispada, znaš, grbavo, ali kad se razmisli o tome, znači, nema zlonamernosti. Pitaš li se nekad da li si možda preterao, da si bio previše grub? Bude li ti žao? Imaš li potrebu posle da se izviniš? Pa, znaš, da ti kažem, uvijek posle koncerta, znaš, ja mogu da kažem, ej, nije ti trebalo ovo. Zašto na kraju? A sad zamisli da ti imaš perfektne koncerte i da ništa nisi rekao. Znači, u principu, znaš, povučete, neka situacija, povučete, znaš, čak se malo koristiš, kao vidi ovo, kao imam ih u šaci ili, znaš, ne znam šta, preteraš. Ali to preterivanje, što bi rekli neki, vodi u ode mudrosti. Znači, mene to najviše boli. To je kao neki, znaš, kao da si se opekao na žar neki koji si sam stvorio, koji si, znači, sam pridoneo tome da ostane neki trag koji nije dobar. Ali ne zamerati, to je glavno, znači, praštanje, uskajanje. Kao ratluk u skafu. Kada si komentarisao današnju, da kažemo, rock scenu i mlade, rekao si da fantastično zvuče, da su tehnički perfektni, ali da imaju problem da ne mogu da naprave dobru pesmu. I kao jedan od razloga pominješ to da zapravo, kao da postoji neka komanda da svi budu isti.
Da se poslužim još jednim tvojim stihom. Danas ko odudara, taj zaudara u ovoj sredini gde se glupostima aplaudira. Na primjer. Stvar je u tome da bi iznu svoj stav moraš da izađeš iz svoje anonimnosti. Moraš da pokažeš svoju identifikaciju. Znači, a ljudi se za abstrakciju u stvari opredeljuju. Kao, reći ću nešto, a u stvari, znaš, nadam se da to što ću reći neće nikoga opeći. Ni mene, ni ovoga kome je to upućeno. Nema, znaš, nema umetnosti bez bola. Znaš, to je ta iskrenost, istina koja boli uvek. Znači, šta bi tvoje uši da čuju? Nežnu laž ili istinu grubu? Stvari su u tome da mladi, naš, suviše su u tim trendovima, ali to je uvek tako bilo. Zato postoje ti pojedinci koji iskaču iz opšte podele stvari. Znači, pojedinci koji, naš, nemaju neke, ono, neka velika razmišljenja i taktiku, idu svojim srcem, pa šta im bude? A kasnije šta im Bog da? A da li je to, po tvojom mišljenju, samo odlika ovog doba? Jer... Ne, to je uvek tako bilo. Uvek. Znači, ti imaš gro. Znači, imaš količinu, imaš suštinu. Imaš količinu, imaš kvalitet. Znači, imaš jedninu i imaš množinu. To su sve, mislim, sad da ne ispada, aj, kao vidi ovaj, kako to on lako deklariše i sve to. Ali to je tako. U principu, znači... Ti nosiš svoju tajnu. Iz tajne se čovek rađa. Znači, sve što mu se dešava, sva nadanja, padanja, stradanja, sumnje, velike ljubavi, uzleti, ponori i sve ostalo. Znaš, mladi samo trebaju da puste, da ih vode misli, znaš, da ih vode osjećanja. Znači, da razviju slušanje tog unutrašnjeg glasa, intuicije. Znači, svih stvari koje su latentno zabranjene u ovom vremenu. Jer ovo vreme po direktivi živi. Znači, izdate su komande, znači, putem telefona. Svako vreme ima svoju modu, znači, prati ga. Jer kao što znamo, naš ko ispadne iz šeme, naš, pije frku neku. Znači, razlikovati se. Sad ne smiju ljudi da se razlikuju. Jer sve je deklarisanje. Znači, da li si za ovu stranu ili si za ovu stranu. Znaš, ne možeš da furaš svoj fazon i sve to. Kapiraš da pokažeš nešto. Jako je rigidno. Znači, ukidaju se nijanse i karakteristike koje nas objašnjavaju. Pa možda je prava ilustracija upravo tvoj školski rad, Šugav dan, kada si napisao u školi gde si ga napisao na potpuno različit način, nisi naišao na neko odobravanje u profesorke koja ne samo što ti je dala jedinicu. Ne, bio je profesor u pitanju. A profesor, da. I onda je napisao, od svega je najšugavija tvoja pamet, ali ti, nažalost, toga nisi svestan. I to je bio kec od 4 cm i 7 mm. Ja sam ga merio. Ja čak tu vežbanku igrom slučaja imam kod kuće. A imao sam nepunih 13 godina, ali to je punk, to je, kako ti kažem, to je mart 77. Znači, tu delujemo na bazi nesvesnog. Mi ne možemo sebe uvek da objasnimo. Ne možemo. Znaš, nešto nas vuče, nešto nas diže uvek. Ne možemo mi da objasnimo, nismo mi toliko pametni, znači, i ne znam šta. To je samo kao, kao da ispadneš mangup, da ispadneš levo, desno. Nepunih 13 godina. Tog rada se čak sećaju i dalje moji drugovi koji su išli sa mnom u školu. Znači, a onda je to bila frka, pa kao ideš kod psihologa, pa znaš, nešto pričaš mu o svemu, znaš, pričaš sad levo, desno, neke žvake.
koje si pročito negde, koje si, znaš, koje su uticale na tebe, neke slike koje si gledao. Znaš, to ti je kao kad sam prvi put pustio Jimi Hendrixa. Znaš, ja sam legao na pod svoje sobe. Toska, 20. Znaš, odvrnuta i on svira i stvara ti, znaš, neku elementarnu nepogodu u životu. Inicira te. Znači, daje ti to da izađeš iz sebe. A ti to ne možeš da objasniš nikom. Znači, ne. Znaš, ljudi nisu spremni ni tad, ni posle da saslušaju sve što im pričaš. Jer ljudi imaju svoje probleme. I to je okej. To će uvijek tako biti. Znači, imamo nekog ko će da odrađuje svoj život, da ide na šljaku, porodica, da udovolji svojoj ženi, da pokuša da udovolji svojoj ženi. Znači... Što je nemoguće u potpunosti. Molim? Što je nemoguće u potpunosti. Pa ovaj, da, zadovoljimo se time da je to nemoguće. Znači, iluzorno je. Jer onda ona na kraju kaže, a za koga sam se ja to udala? A u stvari te napravi takvim. Svojom željom koja je, svojom čudi koja je neistražena. Znači, ono, aj sad da ne idemo u to minsko polje, da se provedemo mi bolje. Tako je. Znači, stvari, ljudi su zaokupljeni, naročito u ovom vremenu. Znači, zaokupljeni su svojim problemima. Da li imaju kredite, a umiru na rate? Znači, da li ono, mogu da budu zadovoljni posle šljake, da sednu? Da li mogu taj posao da ostave van svoje kući? Znači, kad uđu, a to je nemoguće. Nemoguće. Jer uvek ima neki problem u glavi koji ti javu pravi. Znači, uvek ima, znači, neki repovi koji ulaze sa tobom. Znači, uvek senke nekih završenih ili nezavršenih poslova. Nešto što bi trebao da uradiš. I onda čovjek propušta svoj život. Jer život je trenutak u kome se odvija naše postojanje. Znači, to zadovoljstvo. Znači, mir, tišina. I da mu se čini da je sve u redu i na svome mestu. Da, ali kako sada, posle svega ovoga što si nabrojao, da čovek ima volje i snage da potraži tu svoju unutrašnju tajnu o kojoj si pričao, i kako to tebi zapravo polazi za rukom da pronađeš tu tajnu inspiraciju? Znaš šta, hvala Bogu, ne moram da idem na šljaku, da imam svoj posao, životni odabir. Ili je taj odabir u stvari odabro mene? Znaš, pitanje je koliko mi neke stvari biramo ili te stvari biraju nas, čekaju. Čekaju takve ljude za bilo šta. Da li će da bude sportista, glumac, političar, dobar bravar ili sve. Znaš, mnogi ljudi moraju da rade ono što ne bi. Da udovoljavaju drugom, a ne sebi. Znači, uvek mora da se bori za minimum tog poštovanja na poslu ili da mu ne prekipi ili ako mu prekipi da može da se iskulira, da kaže ok, ajmo, 1, 2, 3, pa da vidimo gde smo mi. Ja ustajem rano. Jako rano ustajem. Zorom ran. Ime je znak. I jako sam, ono, vesel kad vidim tu zoru, kad vidim tu čistotu, kad osetim, znači, mirnoću početka dana. A onda, ako odem na službu, gde dobijem neko, ono, duhovno čišćenje mozga, duše i srca, znači, kao onaj
kalgonit koji skida kamenac i sve to. Znači, imam svoj razgovor i slušam šta mi se priča. Znaš, ljudi ne slušaju šta im se priča. Ljudi suviše udovoljavaju sebi. I onda na kraju nema ništa od toga. Znači, to je uvek ono, ja se sećam i u to burno vreme, znaš, kad sam ono bio mlad i ta junost i sve to. Ja sam uvijek hteo da provodim vreme i uvijek sam provodio vreme sa nekim od koga sam mogao nešto da naučim, da čujem. Nešto što nema u toj svakidašnjici u kojoj smo mi živeli. Znači, poludepresivno socijalističko društvo sa likom čoveka. Socijalizam sa likom čoveka. To je tako bilo. Znači, sa svim tim pričama koje su, znači, bile i za kojih u stvari ništa nije ni bilo, to smo kasnije videli, nego to su samo, znači, bile fraze, foskule i opšta mesta i ti kao treba da se snađeš, a mnogi se gube u svemu tome i ti se gubiš, naravno, ali ti daje naš neka reč, neka rečenica, ti stalno odzvanja i vodite. Znači, osjetiš milost i dobrotu. Prvo, ne možeš da identifikuješ, da kažeš, e, to nebesa paze na mene. Ja im trebam nešto. Zbog neke koristi, da kažem ljudima, e, ljudi, nebesa pomažu nam. Znači, sve što nam treba, dolazi sa neba. Znači, sad ti prolaziš sve to, znači razne situacije i sve, ali moraš da ostaneš pri sebi, bilo kako, bilo kako, jer sav naš život je prolaženje kroz vreme. Mi smo svakog trenutka ono što je ostalo od nas, znači u totalnom ono, naš oduzimanju. Znači, pričali smo o tome, oduzimanje, sabiranje, množenje i delenje. Znači, oduzimaš se kao mlad, onda hop, dođe vreme da sabereš ono što je ostalo, da se podeliš sa nekim i da se množiš sa njim. Znači, to je to. Znači, to su takve stvari koje postoje, ali treba ih uobličiti. I u svakom vremenu postoje neki ljudi koji pričaju to ljudima. Ništa niko ne izmišlja. Sve je već izmišljeno pod nebeskom kapom. Ali postoji formulacija vremena u kome mi živimo. Znači, približiti ljudima nešto što oni misle da je, znači, krajnje komplikovano ili nešto. Znaš, kao kad uzmeš pa čitaš Šekspira, pa kao ti misliš sad ovaj priča. Ono sve je jako lako. Mogao bi svako. Kad si tako lepo opisao kako provodiš jutro i ritualne odlaske na jutarnju službu... Ritualne odlaske? Pa to je ritual, je li tako? Pa znaš šta da ti kažem, već kad se probudim, glupo je da ovaj, da odem pa ponovo da legnem. Znači, uradim sve što treba i idem. I nema nikog. Otvaraju se radnje. Neki tamo sede, piju kaficu, čekaju još nekog svog druga da otvore još nešto. Ti im se javiš i sve. Onda ide crkut ptica. Onda ide nešto sunce, lepo jutro. Može i kiša da bude i sve to. Ali nema gužve. Nema netrpeljivosti. Znači, nema pritiska. A onda odeš, pa vidiš fazana ispred crkve. Fazan na Malom Beogradu. Znači, i onda ti je lepo. Ali onda te i tuga neka napadne.
pošto čuješ da je bilo 30 tih fazana i fazančića, ali nema, ostale su samo dva, jer ta šuma u kojoj su oni bili, ona se devastira, ona se smanjuje, smanjuje se njihov životni prostor. I onda ostaju samo dva fazana, koja je žena koja prodaje sveće, hrani pšenicom, ja donosim hleb, naš, koji ostane, pa da ga ne bi bacio, bolje da dam fazanima. Mislim, baciti hleb, to je već frk, hleb naš nasušni, zašto? Ko baca hleb, ne ceni sebe, ne ceni svoj trud. Bacanje hleba je najavio sav taj bes i rat koji je posle dolazio. Znaš, ljudi nisu hteli da jedu hleb od juče, a posle su ga vadili iz kontejnera ili su čekali ispred kamiona da im neko baci. Znači, imali smo svakakve scene. Sve postoji. Samo je pitanje, znači, iskrenosti prema sebi. Da li ćeš to da vidiš? Da li ćeš to da čuješ? Znači, da li ćeš to na kraju krajeva da osjetiš? Nismo mi sad, kao Bogom dani, sve će to biti super. Znaš, uvijek je pitanje šta nas određuje, naša greška ili želja da se spasimo. Znači, da li nas određuje kazna ili želja za spas? Znači, to je samo, zavisi od čoveka. I onda dođeš tako, sve ideš, ideš i sve to bude kako treba i onda se vraćaš svakodnevnici. Vraćaš se u veliki pritisak, puno je ljudi, puno je nezadovoljnih. Znači, vraćaš se u neke frustracije, opet i tebe čekaju neke misli. Znači, mi se stalno borimo sa nečim što je bilo juče. Znači, u našem prolasku kroz vreme. Čovek je stvoren sebe da traži dok prolazi kroz gomile laži. A to je tako. Onda imaš već kako ide dan. Samoposluga, banka, plaćanje računa, od računa do računa, život se računa. Onda ideš, ne znam, već probe, socijalni ono, kontakti i sve to. A gde je tu stvaralaštvo? Kako dođe pesma? Da li ona doleti? Stvaralaštvo je uvek u tebi. Ili ga imaš, ili ga nemaš. Znaš, nemaš ti da ga naručiš sad, kao sedneš i kao, e, sad bi ja nešto da, znaš, uvek inspiracija nadahnuće. Jer bez inspiracije situacija se ne menja. Znaš, i bez nadahnuća. Ne sad to, sad ljudi misle, sad udaraju te ono munje i gromovi. Moguće i to u nekom obliku i sve. Ali uvijek ide, ja od 15. godine pišem pesmu. Znači, tako da, uvijek ono, neki stih ispadne. Naravno, nisu svi dobri ili, znači, nisu svi loši ili sve to, ali ima nešto. Znači, to ti je kao higijena. Kao kad pereš ruke posle velike i male nužde, tako i pišeš te pesme. Znači, jer to je velika potreba. Znači, velika potreba da nešto izađe iz tebe. A ti ne misliš da li će to neko da pročita ili da li će to nekome da se svidi sve. Radiš za sebe. Pa posto, ako neko voli, neka izvoli. Pronašao sam na YouTube-u jedan snimak tvog razgovora sa mojim kolegom, nažalost pokojnim, Veljom Pavlovićem, pre 25 godina, sigurno, možda i više, gde te on pitao, pa dobro, šta ćeš raditi sa 60? I ti si odgovorio, pa pisat ću pesme. Da, i pevaću Stoj John. I zaista je tako. Pa, kako se čovjek izbori za to? Radiš ceo život, kao onaj što svira gitaru, kao što onaj što slika ili sve to, to ti je životni poziv. Znači, jedan poziv menja sve ili već, ne znam kako to ide. Znači, to je nešto što je više od tebe, što je više od tvog izbora. Znači, vraćamo se, znači, on te bira, a ne ti. Tako da, šta ćeš da radiš? Pišeš pesmu, pa ko voli, eto. Ovde mi se roje sada mnoge misli i pitanja. Nekako čini mi se, od
kada te poznajem, nije prošao razgovor, što javni, što privatno, da nisi prosuo neki stih. Pa, ne znam, setio sam se i Pere Kralja koji je u jednom intervjuu rekao, ja kada bi znao da pevam, ja ne bi govorio. A čini mi se ti kao da imaš potrebu da isto ne bi govorio obično, nego bi govorio kroz stihove. Pa ne, to te naš objasni, suštinski, to što sam ti rekao, suština bez ambalaža. Znači, to ne treba puno reći objašnjenja, jer ti dođeš u neke godine i posle nekog vremena gde nema objašnjenja. Ko je ukapirao, ukapirao je. Znači, nismo mi tu da sad učimo ljude za rukav i da pričamo njima o našoj izuzetnosti. Ne. Znači, svako radi svoj posao. Mi stvaramo, drugi to prima. Znači, čitav problem kod ljudi je kod onih koji su daroviti i koji nisu daroviti, a hoće da budu priznati i poznati. Jer naš uspeh uvek krije naše neuspehe. Znači, kad se sve to završi, kad ti siđeš sa te bine, sudbine, znači, ostaje tvoj život tebi. Čovek je uvek sam. Može da ima i porodicu i ne znam šta, decu i sve to. Uvijek je sam sa onim što radi. Ali, da ne bi sam umro, njemu je data mogućnost da se obrati Bogu. Znači, spasi ocu. Znači, da mu se obrati i da bude maksimalno iskren. Boga niko nije isfolirao, kao što znamo. Iako su mnogi pokušali. Moram da prenesem jedan divan doživljaj. Bio sam na vašem poslednjem koncertu u Pančevu i baš na toj pomenutoj pesmi Hiljadu godina, Jedan poziv menja sve, kao da si ti dobio neku posebnu inspiraciju, nešto se tu otvorilo, odjedanput sam imao osjećaj da slušam jednog modernog propovednika koji otključava naše brave i stavlja nam nešto u glavu, ali to su poruke koje nude slobodu, a ne porobljavaju. I ti sam sebe često nazivaš dostavljačem nebeskih poruka. Pa da. Uvijek su breakersi imali taj, od prvih dana, naš taj moment u nekim stvarima improvizacije, kao kako ti bude i sve to. Naravno, ta improvizacija uvijek se zna kako počinje i gde bi trebalo da se završi. Znaš, to ti je kao rođenje i smrt. Svima su nam isti, a ono između priča ko smo i gde smo bili. Znači, to je sad... Obraćaš se ljudima. Znaš, nema forma. Sad ja izađem nešto da bi nahranio svoj ego ili sve to. To je ono... prašta publika, jer publika prašta tom tipu, jer taj tip pada na kolena pred njim. Znači, daj im srce, daj im dušu, priči im, ne foliraj ih. Ako jesi za doživljaj, za, kako da kažem, za iskustvo, eto ti. Ajmo zajedno da ga imamo. Ako nisi, idi na blagajnu, nek ti se vrati novac za kartu. Party Breakersi, hvala Bogu, još uvek traju. Koga po tvom mišljenju ta muzika i danas čini srećnim, a kome zapravo kvari žurku? Pa, mislim... Mnogi generacije, evo, bili smo u Rijeci. Došao je tip sa jednim stvarno malim detetom. Ono, klinac je imao 4-5 godina. I ja sam mislio da je to njegov sin. On kaže, ne, to mi je unuk. A ovo mi je sin.
Znači, to su tri generacije koje slušaju Breakers. I onda klinac od 5-6 godina počne da naš nabram naše pesme ili naš da priča, kao što sam video u Zetskoj ulici i klinca jednog sa svojom švecom malom. I onda Ćale mu kaže, ej, znaš ko je ovo? I onda on priđe i počne da mi nabraja pesme koje voli od Breakers. I ja mu kažem samo, ejmo, super, ali pazi na sestru. Znači, ljudi koji, znaš, vole da se rasterete. Znači, ljudi koji, znaš, vole osjećanja, ne stide se da osjećaju. Za njih su Breakersi. Znači, a sad ovi ostali, ja mislim da oni i ne dolaze na koncert. Ima neki zalutali tu levo desno, ali njega identifikujemo, znači, i upoznamo ga sa svima ostalima. Sloboda ili ništa, naslov jednog albuma, ali i nekako light motiv, čini mi se, mnogih tvojih pesama. Dakle, nekako kao da to ostati slobodan i da budeš samo svoj je nekako tvoja težnja kroz stvaralaštvo i život. E sad, kako ostvariti zapravo tu slobodu kad permanentno smo bombardovani, naravno, putem medija, sveopštim lažima, komercijalne prirode gde nešto hoće da nam prodaju, do političke propagande koja opet želi da nas izmanipuliše? Znaš šta, stvari su ponuđene. Da li hoćeš da se zakačiš za njih ili ne? Da li hoćeš sebe da napustiš zarad nekog uspehčića, zarad nekog trenutka? Znaš, volja ti je. Znaš, dato ti je sve. Da ili ne? Znači, ideja o slobodi čoveka treba da vodi. Na njen zvižduk on treba da se rodi. Slobode nema. Nema. Postoji samo ideja koja nudi. Znaš, svi smo mi zarobljeni. Zato i mi iz tamnice pevamo. Znači, želimo nešto. Osećamo na trenutke sve to. Osećamo. I mi idemo ka tom cilju. Znači, sloboda je cilj postojanja čoveka, a ta sloboda je večnost. Znači, to je ostvarenje svega gde nema straha, nema želja, nema ničeg, nego samo jedno blaženstvo. Znači, sa osmehom na licu sačekati smrt i biti zadovoljen, jer to je samo početak novog početka. Jedan od pisaca koji je možda najdublje zahvatio... Nešto ti nisam bio jasan. Ne, sve je u redu. Vidjet ćeš u montaži. Tako je. Jedan od pisaca koji je... Bog daje pravo na slobodu. Jer Bog daje tu autentičnost i originalnost. Ali nećeš ti sad kao odeš u crkvu, poljubiš ikonu kao, ne znam šta sad, Oče naš... I kao sad, super, ti si svoju slobodu. Ne, ti si se opredelio. Tvoja muka postaje veća. Jer ti si opredelio se za stranu koja će da da utehu za tvoju ranu. Iz prostog razloga ti uvek moraš da se boriš za to. Ne ide to sad pravolinijski. Život je tumbanje. Nastavljaš tamo gde si pao. Dižeš se. Znači, gde si pao, dižeš se. Gde si stao, krećeš dalje. Znaš, to su, mislim, proste stvari. Jesu, ali proste stvari su najteže. Znaš, zato Bog daje da mi možemo da se osjećamo onako kako bi svaki čovek trebao da se osjeća. Znači, u svojoj istini, u svojoj spoznaji, znaš, da je opušten. Kapiraš da mu
nikakva frka sa druge strane ne pada teško, da može uvijek da se izvini, jer naš život je jedno veliko izvinjenje svima. Jer to tako mora da bude. Drugačije, nema smisla. Kad govorimo o toj potrazi za istinom, ne mogu da se ne setim one čuvene misli Dostojevskog koji je rekao: ako bi mi matematički dokazali da je istina van Hrista, ja bi išao za Hristom, a ne za istinom. Fjodor. Mihajlović. Ma da. Kako ti deluje ta rečenica, taj izbor? Slažeš li se s tim? Pa ja mislim da bez Hrista život ne blista. Pa to je to. Ali da ovo sad ne bude, znači, agitacija. Znači, jer i mi u crkvi vidimo sebe, vidimo drugog, pa nam mnoge stvari ne štimaju. Znači, to ti je isto kao kad odneseš veš u hemijsku čistionicu. Čistionica se kaže? Pa čistionica. Aha. Pa kao da je mala Hrvaština. Znači, odeš i neke stvari su dobro očišćene, neke nisu. I onda uvek imaš reklamaciju. Naš odlazak u crkvu je stalna reklamacija na nas same. Jer nikakvi advokati i lekari neće nas odbraniti od nas samih. Znači, ono što se govori tamo, to jest. Znači, može čovjek i da nađe drugu istinu. Koliko puta smo videli te krotke, smirene, a da ne dolaze u crkvu. Ili koliko smo puta videli licemerne, koji pune crkvi, ljube ikone i ne znam šta sve rade. A tim, znaš, opet si grešan toliko da imaš sumnju prema svemu tome. Videh nemog čoveka koji peva u crkvenom horu. Imam nešto zanimljivo, te pitam, pa možda to čak sročim u jedan onako canetovski stih. Dakle, pošto si ovamo često govorio da si svoj put slobode tražio preko muzike, kako to, kako je išao taj put, dakle, od panka i anarhije, kako si došao do tradicije i hijerarhije? Hijerarhije? Tako je. Hijerarhije, da. Hijerarhije. Pa znaš šta, punk rock. To je uvek ono, reći nešto bez obzira na kvalifikaciju koju imaš. Važno je bilo uvek nešto reći. Sebe steći. Steći nekog drugog. Napraviti ekipu. Band. Ja sam celog života u bendu. Znači, u množini ljudi. Sad je ispalo nekad ovako, ispadalo bi, nekad bi ovako, nekad onako i sve to. Sa svim svojim propratnim aktivnostima. Da li je alkohol, da li je droga, da li je ovo sve to. Upoznaš đavola, a on te odvede do Boga. Ali što se tiče punk roka, pitao me moj brat Kozma. Kaže: Kostiću, da li death metal, da li drugi vidovi muzike u odnosu na punk, da li su bliži Bogu? Ja sam mu rekao da ne, da ne verujem, da je punk rock u toj konstelaciji stvari najbliži. Jer u punk rocku najmanje ima geometrije. Znači, svi ovi ostali, naprimjer soul muzika i blues, to je isto put ka Bogu, to je sve, znači, to su organske muzike. Ali sve gde je puno produkcije, gde su oštri, tupi uglovi i gledanje u ekran muziki, može da bude ovako, a može i da bude onako. Jer u punk roku nema naređenja.
Znači, ja pričam samo o onom početku, 75. 6. 7. dok se stvar nije izjalovila, dok nije postala, znači, kontra nekoj estetici, znači, gde ružno nije postalo totalno lepo. Ili totalno ružno da nije postalo lepo. Punk rock je priča o belom ili crnom dečaku koji hoće nešto da kaže, koji je smoren samoćom koja mu se natura, koji je smoren, znači, kolektivizacijom koja mu se isto natura. Jer kao što znamo, ko izgubi komunikaciju sa sobom, popije korporaciju. Znači, to su sve jako poznate stvari. Šta će da uradi klinac uzeći gitaru i da ispriča istinu staru? Znači, naše sudbine su znane, ali nada nam je uvek nova. To bi rekao i Crnjanski. Prošle godine, čini mi se, bilo je 30 godina od pesme Slušaj vamo, Rim tuti tuk, i nekako se poklopilo sa početkom novog rata u Ukrajini. Negde sam isto pročitao u jednom intervju da osim toga što vode ratovi narodi između sebe, da svakodnevno svako od nas vodi rat i sa samim sobom. Pa da. Kako to ako ispod mozga šlema nema? Kako da pobedimo rat sa... Ispod šlema mozga nema, pardon. Kako da pobedimo rat sa sobom? Pa da ne nasedamo na tu priču. Možemo mi da budemo naš ovakvi i onakvi, ali kad je stani, pani. Znaš, ne smemo da uništimo ljudsku u sebi. Po cenu da ispaštamo, uvek će biti mir, brate, mir. Druge opcije nema. Znaš, moja publika, publika Breakersa, je i sa desna na levo i sa leva na desno i klanja se i sve. Ali to je naša publika. Mi smo srodne duše. Znači, možemo da se našalimo, znači, na ove, one i na same sebe. Ali kad je stani, pani, razum. Razum je veoma važna stvar. Znači, čuvati razum, zdrav razum. Jer naša inteligencija određuje našu egzistenciju. Jer naš mozak prerađuje stvari, odbacuje hiljade tih informacija nepotrebnih. Znači, količina, suština, kvantitet, kvalitet i sve to. Znači, zna da je najvažnije srce. Srce je ljubav. To smo zaključili. Ludo i brzo. Nema. Brat je mio ma koje vere bio ili bilo što drugo. Nema rat, jer taj rat je samo zbog para u kome matori žrtvuju mlade. Odbrambeni rat, to je nešto drugo. Znači, braniti porodicu i sve ostalo. Ali, znači, nekog potčiniti svojoj svojini, ne slažem se sa tim. Kada govorimo o tim ratovima u sebi, koliko... O tome pevao i Bob Marley, zar ne, pesma War. Jeste. Ne znam, nije baš toliko široko poznato da si ti potomak Gavrila Principa, da je njegova majka bila rođena sestra tvog pradede. Da. Pa eto, nekako... Moj baki je brat od tetke. Negde si to duhovito protumačio, kaže, mi smo porodično party breakeri, mi smo party breakeri kroz epohu i vreme,
suština da je to bila borba za slobodu, nije mogao on da napiše molbu: ej, Ferdinande, nemoj da nas ugnjetavaš. Pa opet, ti si izabrao svoj mač, a to je muzika. Pa da, partiju brejkera. Znaš, to je tako, znaš, to... Opet se vraćamo. Želja za slobodu. Znaš, želja za dobrim vajbom, za osmehom. Treba pokazati hrabrost za svoje veselje. Za korist zajednici u kojoj živiš. Znači, mi smo osveživači ambijenta zajednice. Znači, pomoć biti od koristi. Ko hoće da bude poznat, ostaje nepoznat sebi. Šta znači biti poznat? Poznati jadnik. To može svako. Ali, biti dobar čovek, to je velika šljaka. Mi često nismo na visini svega toga. Naši postupci, da li smo nekad ovakvi, da li smo nekad, znaš, dve leve nogice. Ali mora razum da zna gde greši, a gde je negde okej. Mora da zna. Kao što i srce osjeća. Kao kad ja pravim grešku, ja u toku pravljenja greške znam da pravim grešku. Znači, znam da sam... Obično čovjek pravi grešku kad je u drugom frekventnom polju, osim svoga, kad počne da varniči. Znači, kad mu se skida zaštitni omotač. Znači, ne znam, da ne tupim mnogo. Čoveče, budi dobar. Da, i koristan zajednici. Setio sam se jedne priče, fotograf Mario Bralić mi je pričao, kada je posetio afričko pleme Masai, da kod njih važi pravilo da si poštovan i vredan onoliko koliko si doprineo zajednici. I njihov, poglavica da kažem, je najsiromašniji, ali i najpoštovaniji, jer upravo sve što je imao, on je dao drugima. Možeš ti da se obogatiš, možda stekneš i slavu ili ne znam šta, ali to nikoga suštinski ne dodaje. Ako izgubiš dušu, e pa to. Kako to ide? Znači? Vidite, a kako nadmeni zapadna civilizacija, kako gleda, to su primitivna, tribalna plemena koja su zaostala, a mislim da... Pa nema kako... veze, znaš, i o meni se svašta misli, ali to, znaš, to je dozvoljeno ljudima. Kao što ću ja da im repliciram, ako to čujem u svome prisustvu, sigurno. A sad mi ne možemo da upravljamo onome što će ljudi da misle o nam. Znaš, tako i oni misle o tim Masajima. A svaki pripadnik Masaj plemena je lepši od bilo koga. Znači, lep čovek. I visok. To je valjda najviše pleme na svetu ili jedno od najviših plemena na svetu. Ne znam što bi Crnogorci rekli. Oni su, mislim, drugi. Naši Masaji. Naši Masaji, tako je. Opet, u jednom intervju si rekao da je na nama samo zapravo da volimo i da verujemo. Kako si ti došao do te spoznaje? Pa kako ti kažem, znaš, to ti je kao kad se probudiš ujutru pa te sačekaju misli od juče, od pre, levo, desno, i počne da te muče te misli. Znači, i onda ne znaš kako da se, znaš, ratosiljaš svega toga. I onda, znači, stupiš u razgovor. Prvo sa sobom, a onda stupiš u razgovor sa Bogom. Tražiš mu neophodnu pomoć. Znači, tražiš mu savet. A onda osjetiš da to prolazi. Op, odjedan put pakao koji si
u kome si bio, koji si nosio u sebi, prođe. A onda dođe ljubav, neko olakšanje. Znači, dođe laka komunikacija. O teškim stvarima se, znači, lako čovek odnosi onda. Jer ja volim humor, jer život je mnogo ozbiljan i težak. Život je patnja velika. Znači, to što nam prepisuju horizontalu, okej, ali mi tražimo vertikalu. Mi moramo da izađemo iz te situacije koje se predstavlja kao završna situacija. Nema ništa drugo osim trgovačkog centra ili ne znam šta. Znači, profit dušu ne voli. Lova je sve. Okreće sve. To smo zaključili. Gramzivost i pohlepa. Ali ima nešto drugo. To je ta vertikala. Znači, nebo nas čuva, otpustoši uma. Znači, otpustoši besa. Ono. To je to. Znači, mi sve što možemo da napravimo, većinu stvari možemo da pokvarimo, ali instrukcije, znaš, neko daje uputstva kako da se traje. Znaš, to je to. Mislim, ko voli, nek izvoli. Znaš, neko voli da peca, da sedi u prirodi tamo, znaš. Neko voli, ne znam, da igra karte ili... Sve to okej. Sve okej što ne nanosi zlo drugom, što ne nanosi zlo onome koji to radi. Znači, sve okej. Sad svako sa sobom, sa svojom savešću, sedi, popriča, ugosti je, vidi kako je, gde stoji, podvuče crtu i sve to. Divno, ja... Mora čovjek da se šali. Apsolutno. Ko ne zna se šali, nešto mu fali. Ali i da voli, ono, voleti i biti voljen. I da završimo sa tom, ovaj, možda najuzvišenijom, ne možda, nego po mom sudu sigurno najvišom vrlinom, a to je ljubav. A tu sam teo, imao mnoštvo pitanja, ali pošto nemamo puno vremena, ja ću to nekako da sažmem. Sad mi je došla neka inspiracija. Da je to čovek ako gaji ljubavi razne, od toga prema Bogu, prema prirodi, prema životinjama, što je tvoja posebna jedna ljubav i, koliko znam, od uvek si imao ljubimce. I ne znam preko žene. Žena imala ljubimca. Tako da sam ja postao njen ljubimac. Pa je li vas on ispojio, koliko je meni poznato? Molim? Je li vas on ispojio? Pa da, da. Spojio nas je njen pas na moru. To nije samo moja priča, ima i živih ljudi koji su prisustvali sve u tome. Ali... Ne bi da utrivijališem finale. Pa nije, to je baš uzvišeno da... Pa dobro, jeste. Da je to jedan pas vas spojio. Zapravo sa jednom rečenicom, kako glasi jedna knjiga Vladete Jerotića, da samo dela ljubavi ostaju. Srce je ljubav. To smo zaključili. Tako je, dela ljubavi. To je naš... Ljubav ti omogućava sreću, večnost. Znači, samo to. Znači, jeste, pamtimo nekad i ovo, nekad i ono, nismo na nivou onoga što bismo hteli i što pričamo i zastupamo često. Ali ono, brat, izvini, idemo dalje. To je to. Idemo dalje, Cane, i najlepše hvala što si još jednom bio gost serijala Agape. Ljudi, svako dobro. Pamet u glavu, ljubav u srce. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno veče. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna,
Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.